Ja sam najpre sa sinom došla danas ovde, on ima 4 godine i moj zadatak je da ga naučim da bude što bolji čovek, da prosto da svoj doprinos zajednici, jer nije poenta u tome samo uzimati, već i davati, to je osnova življenja. Doneli smo danas nešto malo garderobe, ono što on više ne može da nosi, ali dovoljno dobre da druga deca mogu da nose. I takođe doneli smo nekoliko igračaka, nešto malo obuće, prosto eto da i mi damo neki doprinos našoj zajednici, a i da on nešto, kao što sam rekla, nauči.